Gospodine Nogo, vaš komentar na ova dešavanja večeras, znači prvo odluku Vučića, pa onda da ekspresno za 45 minuta u svim medijima povlačenje iste odluke, čim je omladina izašla na ulice... Dobro, da, tražim deca napismenu odluku. Da. Znači, samo bih mu rekao, Vučiću, govnaru, gotov si. Znači, šta hoćeš ovoj deci da uskratiš pravo na školovanje, čoveče? Ova deca sigurno neće motati kablove. Neka Milica, Vukan i Danilo motaju kablove, ova deca hoće se školuju. Napravili su državu u kojoj samo deca bogatih mogu da se školuju, a šta deca sirotinje da motaju kablove. Izbacuješ decu iz domova, izbacuješ i njihove roditelje iz domova, izvršitelji uzimaju hiljade domova svake godine. A mamre, gde je ostatak Srbije? Svi ovde trebaju da izađu. Roditelji trebaju da izađu po državu u decu. Gde su stariji ljudi, gde su ostali? Znači, ovo je budućnost Srbije, ovo mora se rešavati. Ja ne znam šta se čeka, hiljade problema. Samo kad se svi problemi sliju jedan, mi ćemo sve to da rešimo za jedno veče, ovako. Kod lanom od lan. Samo je potrebno izaći na ulicu. Ova deca su pokazala, ja ne znam šta čekaju ostali. Što čekaju ostali da izađu na ulicu, da reše više s ovim zlom, da se živi u normalnoj državi, da oni mogu da se školuju, da svi mogu da žive od svog rada, a ne da motaju kablovi za 10 evra i da beže odavde, a da migrante naseljavaju. Mislim, skandal i katastrofa. S obzirom da je... Definitivno ovo je velika stvar i ovo je definitivno malo njegotno, šta drugo da kažem. S obzirom da je Srbin Info intervjuisao dosta političke stranke, dosta je bilo i Srpsku radikalnu stranku, od njih smo čuli da je način da se borite kroz upravni, odnosno, kako je danas rekao Aleksandar Šešelj, oni će ići na Ustavni sud. Nije to način, to je potpuno pogrešno. Izbori su nezakoniti, izbori su pokradeni, čovjek je pokrao život, ovde se rešava problem. Znači, samo je potrebno da izađemo i da rešimo taj problem i da dajemo garancije narodu. Znači, ne da ih političari lažu, poliraju i zavlače, ko što zavlače 30 godina. Znači, neka izađu, neka garantuju, neka se konačno promeni ovaj sistem. A ostalo su sve prazne priče koliko se ovaj narod naslušao XY put. I to ne može više da prođe. Zna se gde se rešava i ovi ljudi su pokazali kako to može da se reši. Samo gde su svi ostali da završimo sa tim. Jer da su tu došli sve ostale ugrožene grupe, bi ovo sad završili. A evo sad bi završili. Večeras. Tako je. Hvala vam najviše.
radionica. Tačbinu. Ja. Kazi Beri. Živeo kralj Aleksandar II. Karađorđević.